Dobar dan, dobrodošli nazad na Nikolas kanal. Ovaj kanal namenjen je uglavnom putovanjima. Gledali ste dosta klipova iz raznih gradova Evrope. Sva ta putovanja morala su da se, jel te, obave nekim vozilom. Vozilo koje je bilo moj saputnik na skoro svim tim putovanjima je iza mene. Radi se o BMW-u X3 serijske oznake E83. E83 proizvodio se od 2003. do 2010. godine. Ovaj primjerak ovde konkretno je 2004. godište i nerestilizowana je verzija. Restilizacija je počela negde 2007. i ti modeli se razlikuju po prednjim branicima, po trapu i po motoru. X3 je zasnovan na seriji 3, izuzetno je popularan među porodicama, pre svega zbog svojih dimenzija i zbog svog velikog prtljažnika koji ima dimenzije čak 550 litara. Kao što znamo, prilike na našim prostorima nisu finansijske prirode kao što je to u većini slučajeva gradova i država Evrope, pa tako danas ovaj model tek posle nekih 17-18 godina postaje pristupačan cenovno za, da kažem, naše ljude. Njegova cena danas varira od 5 do 7.000 eura i u rangu SUV sportskih terenaca ili ti manjih crossovera jedan je od najtraženijih modela. Ovo nije klasičan test jer ja sam vlasnik ovog auta i hteo sam da vam pokažem vozilo sa kojim sam napravio većinu mojih klipova. Da iskrenemo od gepeka. Gepek je vrlo prostran, ima, to sam pročitao, dimenzije nekih 550 litara. Mogu da se obaraju ova zadnja sedišta. Ja inače sam skinuo onaj gornji poklopac, onaj što se razvlači skroz ovdje, zato što mi smeta. Ovako je dosta praktičnije. U gepek mogu da stanu sigurno 4 velika kofera, dečja kolica, svašta nešto. A kad oborim ova sedišta, prenosio sam mnogo stvari, mnogo građevinskog materijala, što i nije za pohvalu reku, jer ovaj auto ima kožu i to malo zna da upropasti interijer, ali za sad sam uspeo da ga nekako sačuvam. Što se mesta na zadnjoj klupi tiče, ovde se sedi vrlo udobno. Ima mesta za kolena, vidite, ovo sedište je podešeno po moje visini i možda još i više, malo onako komotnije nego što ja inače sedim. Sedišta su kožna i nagib je idealan, kao što je već poznato za BMW-a, da BMW pravi idealan nagib za leđa. Možda ume nekada da bude malo klizav ovdje, zato što ova koža kada se dobro namaže kremom, onako je malo klizava. Ali što se tiče mesta pozadi i mesta iza glavu, vidite koliko ima iznad moje glave još mesta. Ja sam visok 185 cm, stvarno ima mesta pozadi. Za mene ovdje i za još jednu odraslu osobu idealno. Centralni tunel je malo podignut, tako da u sredini ne bi bilo mesta za treću osobu, možda za neko manje dete, ali za dve odrasle osobe ili za dva velika dečja sedišta pozadi je apsolutno idealno. Ovaj konkretno model nosi motor od 2000 kubika, manuelni menjač sa 6 brzina i 150 konjskih snaga. Točkovi u ovom trenutku na njemu su 17 cola, ovo su aluminijumske felne fabričke. Ja sam inače vlasnik ovog automobila nekih 4-5 godine i izmenjao sam nekoliko setova točkova, ali ovi točkovi na njemu su najbolji što se udobnosti tiče i imaju u ovom trenutku ruske zimske gume. Godina
Hteo bih da vam pokažem kakav je kvalitet izrade ovog BMW-a. Ovo su vrata koja su stara, evo, već 18 godina. To je gore neka tvrda rupičasta plastika. Ovaj deo ovde je obložen finom kožom. Prekidači se nisu nešto posebno izlizali. Ova donji deo plastike, donji deo vrata je već neka druga priča. Ovde imamo jednu ostavu za sitnice sa ovom mrežicom koju sam ja morao ovde da stegnem jer se to malo razlabavilo. Kao i ova plastika ovde koja se ogulila. Tako da kvalitet plastike na vratima i sama vrata koja se zatvaraju nekako, čujete, nije nešto posebno pun zvuk, imam osjećaj da su ova vrata teška 2 kila. To je ono što mi se ne sviđa, ali sve u svemu, kvalitet završne obrade na vratima i nije neki. Što već ne bi moglo da se kaže kada se sedne za volan ovog BMW-a. Volan je apsolutno dobar, meni se baš sviđa. Kožni multifunkcionalni, tu su sve ove tipkice za šta god vam treba. Koža na volanu je dobra, ovaj auto ima nekih 270.000 i ovo je skroz ok, nije se ogulilo, nije se izlizalo. Čak i kada je u pitanju SUV model, BMW stvarno pravi idealne pozicije sedenja i u ovom BMW-u serije X3 apsolutno se dobro sedi. Ovaj deo ovde kod centralne konzole vrlo je dobro napravljen, tu je sve na svom mestu, sve to funkcioniše, sve to lepo radi, zaključavanje vrata, sva 4 žmigavca, ovde imamo ovaj stari BMW navigation system sa CD-om, to je to onako malo zastarelo. Nemaju svi modeli ovo, kada okrenete ključ otvara se ovo, da kažem, takozvana multimedija, ali nije multimedija, to je stari tip navigacije, ovde na, konkretno na italijanskom jeziku. Da ne prolazimo sad kroz neke opcije, tu imate neke podatke, bord kompjutera i to možete ovde uz pomoć ovog scrolla da vidite, ne znam, potrošnju, koliko vam je ostalo kilometra autonomije, koja je temperatura na polju i tako dalje, tako dalje. Na 922 km koje sam prešao, prosječna potrošnja bila je 7,8 km, od toga sigurno je pola bilo po gradu. Ovo je idealan porodični auto koji dosta može toga da vam pruži, možete da siđete kao ja danas sa puta ovde i da se vozite ovde, da napravite neki piknik ili da dođete da oberete šljive, mada sad su šljive prošle. Ili da odete do neke vikendice, kada je snijeg, auto apsolutno dobro leži na putu sa dobrim zimskim gumama. Ja konkretno sada imam ove 17-ice ruske Kama gume koje su apsolutno sposobne za neki blaži i srednje teži offroad. Auto 2000 kubika, mala registracija, relativno 30.000 dinara. Ovaj auto je dosta popularniji od BMW-a X5, isto te prve serije, zato što ima slične karakteristike, a opet ima manju kilometra, manju kubikažu, manju registraciju, približnog izgleda. Ako kupite BMW X3 u restilizovanoj verziji, ona je od 2007. sa onim malo dubljim, lepšim branicima, zatrljena stakla u crnoj boji, i stavite pored BMW X5, verujte, razlika je minimalna. Prednosti i mane, dakle, ako zanemarimo te neke mane što se tiče završne obrade u interijeru, mana ovog automobila još bila bi i ta transmisija, zato što posle recimo 250.000 km ume da strada reduktor ili kardan, to su dva, da kažem, sklopa najskuplja na ovom autu. Ja sam radio konkretno ovde i reduktor i kardan. Reduktor me koštao oko 550 eura. Ta reparacija
redutora u privatnom neovlašćenom servisu, dok sam kardan radio u Srboautu i platio sam 260-270 eura. BMW-ov X-Drive pogon opšte je poznat i stalno je u nekom takmičenju sa Audijevim Quattro pogonom. X-Drive jeste malo možda i komplikovaniji i skuplji za održavanje, ali možete da siđete s puta kao ja danas, apsolutno svuda, i leti i zimi. Ja konkretno ovaj auto leti vozim bez X-Drive pogona, isključujem pogon, zato što mi auto bolje leži na asfaltu kada je taj pogon isključen i imate utisak da vozite pravog pravca tog BMW-a. Ako izuzmemo X-Drive i te neke sitnice kao što su ti neki kvarovi vezani za pogon i transmisiju i možda neke mane u enterijeru kao što su te neke plastike i tako to, ovaj automobil pružit će vam apsolutno zadovoljstvo na autoputu, na dugim putovanjima. Moći ćete da spakujete puno kofera, da povezete dvoje ili troje dece, pozadi bit će im udobno. Auto će moći da vas preveze brzo od tačke A do tačke B, ima dovoljno snage, nije veliki potrošač, ima malu relativnu registraciju, lepog je dopadljivog, atraktivnog izgleda. Ako odaberete auto u nekoj lepoj boji sa dobrim felnama i zatamljenim staklima, onda bi BMW kao SUV crossover model trebao da se nađe sigurno u prva tri izbora za vaš novi auto. Moje iskustvo sa ovim autom ovde i svim putovanjima koje sam sa njim dosta napravio su apsolutno pozitivna. Moja preporuka za ovaj auto ovde je svakako pozitivna. Ja se nadam da vam se svideo ovaj klip. Ako jeste, zapratite Nikolas kanal i do nekog novog narednog klipa veliki pozdrav. Ćao!